Bilo je i dalje hladno malo, pa je sve bilo drugačije, ali sada je sve mnogo bolje. A utisci o ljudima u klubu i o ljudima u gradu su stvarno fantastični. Svi su gostoprimljivi, ljubazni, svi žele da ti pomognu i to je nešto čime sam se mnogo iznenadio ovde u Americi. Pa najviše volim eto da provodim možda vreme u country plazi. Taj nekako mi se deo najviše sviđa. Tu mi je lepo da odem. Uglavnom dan pred utakmicu jedem ili rižu ili pastu, dosta riže ili paste ugljenih hidrata. Kada sam osvojio finale kupa u Srbiji sa mojim klubom matičnim, to je opet nekako da kažem klub u kojem sam ponikao, klub u kojem sam se razvio i iskreno za mene je taj klub ono da kažemo najviše u srcu i to finale i najvažnije i baš mi je to drago što smo uspeli tada da svojim. Uvek se dešava neke bitne utakmice, možda da izborite Evropu ili nešto, tako da svaka utakmica je važna. Pa dali su mi ovdje nadimak Rado jer im je dosta kraće i lakše im je da izgovore, tako da me uglavnom zovu Rado. Teško je stvarno da odlučim za ovo jer svaki grad nešto nosi i mnogima sam stvorio neka sjajna prijateljstva. U Vigu imam dan danas neka sjajna prijateljstva, tako da ne mogu da se odlučim baš za neki grad, ali oba su. Pa dosta je možda različito, malo je urbanije u Srbiji nego u Kanzasu. S te strane je mnogo različito, iako Novi Sad važi za neki mirniji dosta grad, ali mislim da ovaj još uvek malo mirniji od Novog Sada. Pa nemam omiljenog igrača, ali ajde da kažem, kad sam bio baš mlad, onda sam voleo da kažem Ronaldinho i Zidana. Nemam, ali pretežno slušam, kažem, srpske muzike. Bilo je malo teško jer eto na neku nesreću sam imao i te povrede koje su se vezale jednom sa drugom. Možda nisam stigao baš u fizički najboljem stanju i s te strane mi je bilo malo teško da uhvatim i ritam i to što mi se s povredama dešavalo, nikako nisam mogao da uhvatim kontinuitet. U početku je bilo malo teško, ali eto posle se sve